Dakle, da li vi verujete da su kvalitetne stvari skupe? Skoro sam imao sastanak sa direktorom jedne kompanije i pitao sam ga da li veruješ da su skupe stvari dobre. On je rekao, pa i ne baš. Ja sam odgovorio na to, onda ćemo imati problem ti u razgovoru. On kaže, zašto? Zato što sam jako skup. Dakle, da li vi verujete da su kvalitetne stvari skupe? Jer ako ne verujete, onda ulazimo u veliki problem. A taj problem je sledeće prirode. Da li verujete da su vaši proizvodi kvalitetni? Da li verujete da zaslužujete bolju cenu, bolju maržu, bolju profitnu marginu? Ako verujete da zaslužujete, onda kako možete da verujete ako je neko od vas pomislio da primarno ne veruje da su kvalitetne stvari skupe? Dakle, to su neki konflikti koji hoću s vama da podelim i da zapravo pričam o njima, jer to su konflikti kojima nas niko ne uči, a zapravo svaki prodani razgovor koji počinjemo zapravo počinje iz naših konflikta. I dakle, ako ne rešimo te konflikte, nećemo moći drugačije da razgovaramo na sastancima.